Ljudi, u koje pare? Sad pazite, vraća mi se BMW sa buđenja. Vraća mi se BMW sa buđenja ove nedelje sad. Izgledaće strašno. Ali sam poručio nešto što će učiniti da moje auto izgleda toliko bolesno da ne možete da zamislite. Znači, ja mislim da će imati najjači auto u Beogradu. Najbolje će izgledati u svih auto. Znači, nijedan Lambo neće izgledati kao moj BMW. To vam potpisujem. Tako da... Znači, ja sam shvatila, ti si ovde. Sve što ima pokrao je, jedine diplome kupio. Bukvalno, burez. Neću kažem ništa šta sam kupio. Folija, da, folija, sad sam promenio foliju, više nije crn, ali ću opet promeniti foliju kada mi stigne to što sam poručio. Neću ništa da vam kažem što sam poručio. Gle ovo, brat. Gle i mensuri u ruščina, brat. Jel ovo realno? Gle na što liči ovo?